ne radi to sebi kad te molim, već me nerviraš, vidi ruku. Ti si govno jedno smrljivo. Dođ van. Vidjet ćeš doma. Dođ van. Ne, neću. Prestani plakat. Što plačeš? Što plačeš? Pusti me da biram. Što plačeš? Rekao da izađe. Što plačeš? Zato si bezobrazan, ja odvrši se odvratno. Ja ne, samo sam rekao da sam čekao i sastanak. Neću da čekam ništa. Ja ne čekam u životu nikad ništa. Neću. Nemoj da se, ne! Pa, ako ćeš sa mnom da budeš... Ma nećeš ti mene da ucenjuješ! Si me čuo! Ovo je zbog tvog ponašanja. Boli me, kurac! Jebi ga. Ti meni nešto kažeš, šta si ti bre meni priredio bre ovde sve? Ko si ti da ti meni nešto bilo šta kažeš bre? Nemoj da se smeš da ti sad ne bi haos napravila. Nećeš pravi. Da, hoću! Dobro, ko sam ja onda? Šta hoćeš? Šta si umislio ti? Ne, nisam ništa. Šta si umislio ti? Ne radi ništa. Ne radi ništa, to neće se... Neću da uradiš. Šta se cimaš? Šta se cimaš? Ko te tako, šta se cimaš? Šta si umislio ti? Samo se nastavi ponašati tako. Kako nastavi se ponaša? Evo se ponaša. Kako se ponaša? Ne deri se. Ne deri se. Kako se ne deri se. Hoće se ponašati tako. Ne, ja se ponašam lepo. Ne, ti, ne, ti meni teraš inat. Ti meni teraš inat. Ti meni teraš inat. Ti meni teraš inat. Zadnji put ne deri se. Ti meni teraš inat. Ne tiram. Teraš ne mi. Da, teraš mi. Ne tiram. Teraš mi. Ti teraš inat, a poljubi me sad. Ne, neću sad. Ponaša se odvratno. Ne ponašam se odvratno. Ti ne daš govna, bre, ništa danas nisam uradila. Jesi, rekao sam ti šta si uradila. Ne, nisam. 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 Nećeš ti mene da dižeš na stolice. Jesi. Jer sam sedela pored Mikice i ništa nisam uradila. Ne. Jesi. Ne, nisam. Jesi. Ma ne, nisam. Jesi. Nisam. Jesi. E, nisam. Jesi. I ti hoćeš da imamo seks, ja ne želim da imamo seks. Pa ti ispuštam. Pa ti ispuštam. Pa ne, ne želim. Tako je. Nećeš, nećeš. Tako je. Dobro, hajde onda. Tako, šta je to? Evo, zbog toga je to to. Šta je to to? Ja ti pitam šta je to? Šta ti misliš? Šta ti misliš? Ti možeš kako ti hoćeš, pa to se ti zajebo. Pa zajebo si se. Pa neće ni biti samo kako ti hoćeš. Treba da bude neka sredina. Kako zajedno hoćeš. Naravno. Ako nema sredine, ne može biti ni nas. No, okej. Okay. A šta ti glumiš ovdje? Ne glumim. Pa šta ti misliš? Pa šta, ne može, hoće samo po tvom. Jel to hoćeš? Ne. Nego? Ne. Šta hoćeš? Šta, ja možda radim neke stvari koje ne bi radila. Šta? Pa ja možda radim neke stvari koje ne bi radila. Ali radiš? Pa, da. Pa ne može. Pa dobro. Da, da bi ti se možda osjećao bolje. A meni možda uopšte nije do toga. Što te gledaš tako? O čemu pričaš? Pričam o tome, znaš ti o čemu ja pričam vrlo dobro? Ne znam. Pa znaš, da znaš. Radiš neke stvari koje ne bi radila. Pa koje trenutno ne bi radila, da. Koje? Pa znaš ti koje. Ne znam. Tako? Ne znam, već. Da? Šta ti, šta ti misliš? Radiš sve što tražiš od mene da ja ne radim. Nije tačno. Yes. Nije tačno. Yes. Nije tačno. Yes. A ne možeš ti da se ponašaš samo kako ti hoćeš. To si se zajeba ako misliš da možeš. Ali verj mi da si se debelo zajeba. No, ne mogu biti s tobom. No, da. A kako do jutra to nisi pričao? Što si mladost? Pričao sam ti jutro s isto. Ne, nisi, ne nego sam ti u jednom trenutku povjerovao da me voliš, da radiš ovo, da radiš ovo. Radiš ovo, da ću sad da napravim problem. Neću, neću. Onda spusti loptu. Ja, spusti ti. Ja sam spustila. Nisi. Da, jesam. Nemoj u ovom stanju da mi već prelazi granicu. Hoću spustiti loptu i ja ću spustiti. Hoću. Dobro, onda nemoj pričati ovaj sastanak i pustiti me ovaj sastanak. To sam ti rekao i na početku.